Ančice, malo bih te za nađen rođendan da uradiš isto ovako. Može. A da nam igram. Neću imati vremena, ni da ne znam. Da, to si ne smije ni dolema. Ja, ovako, ni idu, da se jedna, ajde bre. Unutra ćemo. Spremni? 3, 4. Čero, mahni. Mahni tad. A važno je slomit će se. Dođi. Mahni tad, Čero. Gdje si? Sam vam dao. O, ko nam je to stigao. Sad, može da je